Ohio? Da li vas je ikada neko izjebao ovako? E pa ako nije, ja sam. I to verujem da mi nije prvi put, sudeći naravno po vašim komentarima. Danas u ovom klipu dobijate anime preporuku i gledat ću naravno da vam češće preporučujem neke stvari. Danas vam preporučujem anime koji se zove Ishuzoku Reviewers. Anime koji je posle samo 4 epizoda bio cancelovan od strane Funimationa, jer je suviše vulgaran. Da, verujem da ste sada malo mindfuckovani to što preporučujem neki naslov koji je cancelovan, ali znajte da ja jebeno sam hteo ovo da izbacim tokom kada je Funimation bio u redu sa tim da emituju ovu pornografiju. Što je malo čudno pošto su oni puštali mnogo vulgarnije stvari nego ovo. Ali ne znam, očigledno ovo nekako prešlo granicu. Pod znakom pitanja je da li će da nastavljaju anime. Svakako, iako ovo ne budu nastavljali, i dalje vam preporučujem da pogledate tih 4 epizoda i da pročitate mangu. Jer meni lično se jako dopao koncept ovog animea. Ovaj anime vam prati priču 3 glavna lika koji recenziraju javne kuće. Jedan od njih je čovek, jedan je elf, a jedan je anđeo koji ima i kurac i pičku. I njihov zadatak jeste da pronađu kupleraj koji može maksimalno da ih zadovolji, a i da pojebu sve živo. Ovaj anime je smešten u fantasy svetu, tako da ima puno javnih kuća za svaku vrstu koja postoji. NPR, elfovi, slajmovi, demoni, mačkice itd. Neograničen je izbor. Janko bi se obradovao jer bi imao mnogo mesta gde bi mogao da zove za telefonske zajebanci. A zovem kurve. I ja bi se zajebavao. Sifilis! Nakon uspešnog obavljenog posla, oni kasnije ocenjuju po njihovim ličnim iskustvima. I ovaj anime ima zaista zanimljivih komentara, a i poprilično dobrih scena. Referenca, a ima i dobrih džokova. Zašto bi trebali nositi slušalice dok gledate ovaj anime? Pa ako nisam bio jasan do sad... Ajde da je šljapnemo po dupetu. Sad definitivno jesam. Kako sam bezobrazan. I ako imate neki izbor da li će ovo da vam bude cenzurisani ili necenzurisani anime, ja bi vam preporučio necenzurisanu verziju jer iskreno cenzurisana verzija samo pokriva bradavice, ništa više. Da, ovaj anime je maltene hentai. Hentai? Zar opet? Da, ja za razliku od estrade barem priznajem da vam širim pornografiju. Ali sve je to u redu jer koliko i vidim vi to i želite da vidite. Sram vas bilo. Anime je definitivno bolji od mange. Tako da ako se nastavi subverzija, što ja verujem da će da se nastavi, onda naravno definitivno i gledajte nastavke. Mada naravno i preporučujem vam i mangu. Pored animea ovo vam je druga najbolja stvar. Jedina stvar u ovom animeu što mi ne ide u glavu jeste to što većina likova bi jebali babu od 100 godina umesto elfa koji ima 300 ali je prelepa. Ne znam, ja bi prejebao elfa. Šta bi vi radili? I don't judge. Da imate ovako neograničeni izbor, gde bi prvo išli? Ja bi vas častio na neke mačkice ili mačore, pa vi vidite. Izvinjavam se što je klip bio malo kratak, ali takav je i život. Hvala vam na gledanju. Sayo. Nara.